Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, u večerašnjoj emisiji o pinjatama, o muzici, plesu, a i kinologiji. Želim vam dobrodošlicu u 160. izdanje emisije O ritmu grada. Čuli ste teme, a sada pogledajte i ko su moji i vaši gosti. Želim vam dobrodošlicu, a ovu emisiju preporučujem svim uzrastima. Gledate Ritam grada. Zapevajmo, zaigrajmo. Kinološka akademija. Akademija senzualnih plesova. Slavimo uz pinjate. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26, 310052 i 063821154. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Ja sam Svetlana Goga Kostić, autor tri knjige i ja vam savjetujem da gledate emisiju Ritam grada i savjetujem vam da počnete da volite sebe, da vodite računa isključivo o sebi, a onda ćete primetiti kako i svi ostali ljudi oko vas postaju srećni i zadovoljniji. Poštovani gledalci, kao i obično, kada naše druženje u pitanju, muzički počinjemo. Moj i vaš gost, mladi talentovani Nebojša Plavšić, dobro mi došao. Bolje vas našao. Hvala. Gledalci su imali prilike da te pogledaju u Zvezdama Granda. Da li ćemo možete da te gledamo možda i na Pinku? Moguće, narazmišljao sam nešto malo sad da promenim, tako da verovatno ćemo ovdje. Tvoj kolega to praktikuju, malo su tamo, malo su vamo. Da. Malo je, šta znam, možda ću opet probati. Bolje nekako Zvezdama prolaze Granda. I u Zvezdama Granda, ali ja nekako, volim, čini mi se... Ja volim gde teže malo. Tu čini mi se da je teže u Zvezdama Granda. Tako je, nekako... teže. Ja volim gde teže, tako da ću, mislim, i ove godine probati u Zvezdama Granda, pa ćemo vidjeti šta će biti. Žiri te je podržao? Pola. Čijeg si se glasa i komentara najviše plašio, iščekivao šta će biti, kako će biti? Pa u suštini bili su sve pozitivni komentari. Samo što, ajde, nisam pevao ni celu pesmu, ali ono, sa glasovim i komentarima sam zadovoljan, a sa, kako sam otpevao baš i nisam, tako da... Šta se desi u tom trenutku? Ti vežbaš, radiš sve kako treba, međutim tamo kad se pojaviš... To je druga priča tamo i u backstage-u je opuštenije i sve okej, okay, ali kad se stane na scenu, to je drugačije skroz. Ali imaš iskustva sa scenom, ti radiš, pa da, izgariš, ali, pevaš. Trema u smislu neizvestnosti, iščekivanja šta će biti. Se, kako, tada su bile zvezdica, hoće li se upaliti, da. Neće se upaliti. Tako je, da. I to je to, ali dobro. Treba meni iskustva, još rutine da još bude to bolje, tako da... Mlad si, misliš? Tako je, da. Pred tobom je vreme. Da. Iz Obreža mi dolaziš. Tako je, da. Kako je u Obrežu? Super. Da dođemo. Dođite. Šta im je zanimljivo u Obrežu? Obecka bara. Dođite. Neće da se izlije.
Neće, valjda. Dobro. A nešto kasnije će vam se i Sloba pridružiti, vi ste tandem, radite, tako je, tako veselja. Je. Radimo sve vrste proslava, veselja, to je to. Da mi pozovemo Slobu da nam se pridruži pa da mi malo može, zapevamo. Može. Meni kao vek, ko te noću pokriva, ne
Uživali smo u živoj svirci. To je ono nešto što ti inače voliš da pevaš. Tako je. Kako se bira repertoar kada su proslave u pitanju, kada su žurke u pitanju, sve nastupi? Sve zavisi. Ako je u pitanju klub, onda je ovakav repertoar nešto. Ako neka ovako krštenja, svadbe, onda više neki narodnjaci, ovdje nije bilo tako. Ali ovo je nešto na klubsku svirku, tako nešto, na tu varijantu. Kada cena u pitanju, jesu dogovarate? Pa da, u suštini svuda različito, tako da... Jel razmišljaš o nekom svom prvencu, nekoj svojoj pesmi, što bi nešto tebe predstavljalo, ili jednostavno nešto malo da postaviš na YouTube? Za sada još ne. Ima vremena. Ne razmišljam još za neku prvu pesmu moju, ali biće prilike, pa ima vremena. Malo, sad sam baš krenuo sa svirkama, tako da trebam još iskustva i malo te rutine. Rano je još da snimam nešto. Mnogo je pevača, mnogo vas je. Šta tebe izdvaja u odnosu na druge? Pa šta znam, ne bi da sam sebe hvalim, neka ljudi to prepoznaju, pa kako bude, šta znam. A kako ćeš se ti izdvojiti od ostalih pevača? Mnogo je pevača, i Pinka, i Granda, i... Pa jeste, ali u suštini je to ta prva pesma kad bude bila, pa kako prođe, na primjer, ta prva pesma, ali normalno ovako na svirkama i to ljudi. Ako praviš dobru atmosferu, ako je to veselo, ti onda si završio. I razmišljaš da te bude neki narodnjak, zabavnjak, nešto? Pa nešto na foru klupske svirke, tako bi nešto, pošto je to sad aktuelno. Modernije da bude. Da. Ima, bit će vremena i za neki narodnjak, lep, tako da. Obožavateljke? Pa ima šta, onako, šta zna. Prilaze danas devojke, da. Priđu, šta ti kažu? Pa šta znam, bili su pozitivni komentari od ljudi ovako isto. Dosta sam poruka dobio, podrške, tako da sam... Ceduljiću se pravim telefona. Zahvalan, pa tu i tamo. Dobro, bit će i toga. Hvala što si bio. Hvala. Moj gost, pozdravljamo našeg zajedničkog prijatelja Slobu, za njega je fatalno. Pozdrav. Sljedeća godina u maju, prijatelji naše emisije te puno pozdravljaju. Počasti se, uzmi nešto biohrana SB u Staroj Pazovi u komšiluku. Želim ti puno uspeha i dođi mi sa tom novom pesmom. Hoću. Da prezentujemo našim gledaocima i da uživamo svi zajedno. Okay, sve najbolje. Hvala, također.